de Céline Brune. See you soon, bye. Whoa. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent des amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, de musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris, jusqu'au soir vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. Près de Notre-Dame, parfois pour un drame, puis mais à Paname, tout peut s'arranger. Quelques rayons du ciel d'été, l'accordéon d'un marinier, l'espoir fleurit au ciel de Paris. Oh, Chima. Zenona de Proklia, gal to plareč, suncem hranjena. Oči deteta. Sa velikom scenom, ali ne baš tolikom kakva će biti na Euroviziji. Kada sam saznala da smo prošle, bila sam presrećna i skakala sam po kući i plakala sam od sreće. Oči deteta. Do sada je konkurs koji raspisuje RTS uvek negde u junu mesecu ili početkom jula podrazumevao da se prijave kandidati, odnosno da dobijemo i pesmu i učesnika koji izvodi tu pesmu, dakle jedan gotov proizvod. 2021. godine imamo dve divne devojčice, Jovanu i Dunju, i drago nam je da prvi put imamo predstavnike koje nam dolaze iz Novog Sada, tako da se nekako baš lepo poklopilo da su devojčice iz Novog Sada, Novi Sad, evropska predstavnica kulture, tako da i njihovim nastupom i aktivnostima u okviru dečije pesme Eurovizije možemo da promovišemo Novi Sad. Ja sam upoznala tim ljudi sa RTS-a i Silvanu Grujić kao glavnog urednika kulturnog programa. I nekako u saradnji sam vidjela da je to jako su dobar tim i pošto sam imala pesmu koja je po meni bila jaka, ja sam se usudila da to ponudim RTS-u. To je bila ponuda koja se teško odbila. Dobra prilika za nešto veliko, nismo mi znali da će to ode toliko daleko, ali smo znali da ako ne probamo, naravno
da nema šanse da se dogodi. Prvo je sama pesma bila optimistična, nekako je bila dečija. Nismo skrenuli s puta. Ni ona kao dete, ni mi koji ćemo to kao pedagozi i roditelji, prvenstveno roditelji, podržati. I smemo stojimo iza toga. I stali smo. Zato smo se upustili u to i pustili da ide kako ide, a otišlo je baš predaleko više nego što smo i očekivali. Saradnja je nastala tako što je Dunja krenula, a mislim i Jovana, kod profesorice pevanja Petre Leone Matiše koja radi, sarađuje sa Anom Frlin. I onda je ona nakon toga što je Dunja neko vreme išla kod Petre, rekla da ima jednu lepu pesmu koju je pisala, nije znala, malo je razmišljala kako da to sve iznese i onda je odlučila da spoji Jovanu i Dunju i pitala nas kao roditelje da li se slažemo. Mi smo se naravno složili kad smo čuli pesmu koja nas je zaista impresionirala. Ana kroz rad sa Jovanom, višegodišnji, dakle još od malih nogu, ona je prepoznala taj potencijal u njoj i inspirisana time je napravila pesmu koja je kasnije postala i duetska pesma, što naravno nadogradnja je uvek dobra i na kraju je to ispala dobitna kombinacija. Sam kvalitet je pronašao svoj put ka uspehu. Znamo za sebe, znamo za pesmu. Tata je svako jutro ustao, palio radio i radio me budio. Znala sam sve pesme koje su tada bile aktuelne i tako je to, postavila sam da imam dobar sluh, upisali sam u muzičku i tako je krenulo. Po zanimanju sam profesor klavira i dugi niz godina predajem klavir, a od uvijek sam volila da pevam. I nekako sam radoznalne prirode i interesovala me da različiti žanrovi. Malo sam proučavala, malo sam učila, išla na časove pevanja. Kasnije počela da radim sa horovima i nekako je se namislio da zapravo se oprobam i kao kompozitor i tekstopisac. Tražim da te niko nikad ne voli ko ja. Prvo iskustvo mi je bilo u dnevnoj sobi kad sam pokušala sama da snimim svoj mali kratki spot za pesmu Tražim. Tražim ono što je moje, a znam da nema kuće, to je Tražim. Ljubav prema umetnosti koja je zastupljena kod naše dece zapravo potiče od nas dvoje. Međutim, nikada nismo ostvarili te svoje talente. Ali kod njih jako negujemo tu crtu, ne da im namećemo, već oni sami pokazuju afinitete i mislim da mi imamo možda više sluha nego što su naši roditelji u to vrijeme imali. Dunja je pre propevala nego što je progovorila. Od kad se rodila je bila dete koje reaguje na muziku, diže ručice, igra, pokazuje, ozarije se lice kada čuje muziku. Let it go, let it go. To sam ja porasla. Let it go, let it go. Can't bring me back anymore. Let it go, let it go. I call the neighbor about it anyway. Imala je ljubav prema sviranju klavira. Uvijek smo imali neki synthesizer, nešto u kući za decu da se igraju. Ona je uvijek imala tu neku želju i stalno se igrala sa dirkama. I kasnije, tek kad smo došli do upisivanja u nižu muzičku školu, je zapravo formalno izabrala klavir, iako je to od pre zanimalo. Pusti lebi suzu koju, da poblaze tu moju. Trudila sam se da ne budem subjektivna, da prosto sagledam kada je pusti muziku, dakle dok je ona još bila beba, ona je zaista imala jednu posebnu reakciju na to i to je bilo ono otprilike da ona otvori oči i da više ništa ne radi, da se potpuno ukoči. Kada!
kriješ čada sudim lepim nogama. Iz detinjstva se sećam jednog velikog takmičenja na kome sam bila kad sam imala 5 godina. Jako volim da sviram i da pevam, ali pevanje me čini srećnim i ispunjenijem, tako da to radim češće. Nikakav utjecaj, mi tu nešto nismo vršili nju direktan, zato što je ona sama bila već i okružena muzikom i kad smo mi u pitanju kao muzičari i ona je stalno oko sebe imala nešto što ima veze sa muzikom. U tom svetu prosto je odrastala i kad je došla do toga da već ona možda se opredeljuje za neki pravac u kojem će ona da napreduje, sve se nekako prirodno namestilo da to bude tako. Tu više nije bilo potrebno ni za kakvim uticajima, ni za kakvim pritiscima ili pomaganjima oko izbora. Ona je to prosto prirodno prihvatila kao deo sebe, kao deo njene atmosfere. I do te mere zavolila da počne da peva po ceo dan i celu noć neko vreme, pa smo sad skratili samo na dan. U suzi deče tuge, sva su mora sveta, u uplašenom oku celo nebo stane, a u zrnu nade, u sredini cveta, suncu šire ruke, oči deteta. U njima je pesma, ko more duboka, o beskrajnom nebu, o suncu što greje, o svetu u kome je sve baš kako treba, kad se dete voli, kad se dete smeje. Dunja i Jovana su donele opet nešto drugačije u odnosu na prethodne godine. Tako su bile iskrene, nežne, prava deca. Upravo jedna poruka koju kroz pesmu i njihov nastup možemo da pošaljemo svetu, da je bitno da su deca tu, da ih nekad poslušamo i da pogledamo u njihove oči, jer oni sve gledaju iskreno svojim očima i kada bi odrasli, makar malo gledali svet dečijim očima i kroz dečiji pogled, možda bi svet bio bolji. Ali u svakom slučaju Jovana i Dunja su plenile svojim nastupom, svojim vokalnim kvalitetima, dobrim sluhom. One dvoglasno pevaju pesmu, to oni malo nije lako i to su oni kvaliteti koji su nas povukli da jednostavno tu je bila brojna komisija koja je preslušavala prvo selekciona, izabrala je pesme koje će ući u uži izbor i posle snimanja i preslušavanja u Radio Beogradu i njihovog nastupa uživo mi smo se odlučili za Jovanu i Dunju i naravno za pesmu Oči deteta. Pesma se napisala pre 4 godine. Mi smo svedoci raznih nepravdi na ovom svetu, recimo. Tako i počinje pesma, da je u suzi deče tuge, da su sva mora sveta. Jedan nemili događaj je bio kao neka osnovna inspiracija, ali pošto je život prelep i pošto smo mi ljudi, trebalo bi svi da znamo da je dečija radost nešto, neko primarno, naš primarni zadatak je radosna deca su deca koja su voljena. Ona rastu u ljude koji znaju da vole. Tako je i svet postao onakav kako bi trebalo da bude. Postoji jedan mali horić u Lala studiju gdje smo se Jovana i ja upoznale pre 3 godine i Ana Felin, autorka pesme i muzike, nas je spojila jer je čula naše glasove i primetila da se naši glasovi uklapaju. Jovana i ja se znamo već nekoliko godina i zajedno smo radili na jednom velikom zadatku, jednoj 10-mesečnom takmičenju naše velike televizije, gde je Jovana bila drugoplasirana. I igrom slučaja, moja koleginica me pozvala i predstavila mi je Dunju Živković. I ja sam shvatila kad sam čula da je to, da je devojčica moja. I nekako sam ubrzo i primetila da njih dve imaju zaista sličan kvalitet glasa i pesma kao da je njih čekala. Tako je i nastao duet. Ja sam snimila jedan spot koji je bio cover, ali to je jedan koji sam snimila. Ja nikad nisam snimala spot i sad mi je prvi put. Zabavno je, ali ima dosta scena koje se snimaju
puno puta i onda malo postane naporno i umorimo se i tako. Prvi put se snima u Novom Sadu, što je stvarno jedna velika stvar. I ekipa je zaista želela da pokaže lepotu našeg grada. I naravno da se poklopila eto, jedna lepa slučajnost da je baš Novi Sad predstavnica kulture. Meni nije bilo naporno, meni je bilo zabavno. Bila sam u više navrata u toku rada na pesmi, iznenađena promjenom, čak i smerom koji je onako drugačiji od onog što sam ja očekivala, ali je finalna verzija meni potpuno, potpuno fascinantna. Ona je kroz rad sa tim ljudima jako brzo i konkretno napredovala kao muzičar. I to je ono što meni jako drago, što su možda neke stvari bile slučajne, neke su bile bogom dane, nešto je bilo gluma, nešto je bilo izezanje, ali kada se to nekako osmislilo kao jedan strpljivi, pametan i ozbiljni rad sa njom u društvu takvih pedagoga, onda je to stvarno zaličilo na jedan jako dobar put. Sve je išlo dosta brzo. Pesma je nastala u par dana i čekala je svoj trenutak. Došle su dve devojčice koje jako lepo pevaju, koje su po meni to baš sjajno izvele i snimili smo studiju. Onda se to lepo izglasalo da je to pesma koja će ove godine predstaviti Srbiju. Počele su probe intenzivne s našom Petrom Leona Matišom i eto nas sad u Parizu. Pre suncem uzmi vazdu. Kao topla reč, suncem hrata. Ajde, ajde. Jeste naporno, pogotovo što je većina proba i koreografskih i svih drugih bila u Beogradu. Svi zajedno smo uložili veliki napor. Nadamo se da će se ta saradnja lepo okončati i da će devojčice biti zadovoljne, da će predstaviti Srbiju zaista na jedan pravi, onako dečiji i lep način. Mnogo smo odsustvovali sa nastave, neki nastavnici nisu imali baš razumevanja prema tome, ali sve smo postigli. Nama nije bilo teško da sve to navežbamo jer smo znali da posle svega toga ćemo doći u Pariz i prelepo se provesti, upoznati nove prijatelje i predstaviti Srbiju i da će nas cijela Evropa gledati. Ono što vidimo od kolega, od drugih delegacija, deca pevaju pesme jedni drugih i često se peva naša pesma i horski. Simpatično mi je, pre neki dan sam prošla pored dečaka iz Kazahstana koji je pevušio jednu melodiju i ja sam pomislila šta je ovo poznato, mi je nije znao tekst i to je bila naša pesma. Mislim da su te spontane reakcije ljudi oko nas onako pravi pokazatelj vrednosti naše pesme i našeg nastupa. Mnogo nam je drago jer imamo puno prijatelja i mi pevamo njihove pesme i oni naše i družimo se, imamo žurke, igramo stoni futbal i jako nam je drago što smo ovdje. Oh my god, you're good!
Next round you play with me, okay? Mi chiamo Dunja. Aha. Uh-huh. Mi chiamo Dunja. Bravo. Mi chiamo Ivana. Bravo. High five. Second. Ho 10 anni. Dieci anni. What does that mean? I am 10 years old. Oh, okay. Dieci anni. E sono una cantante. I am a singer. Sono una cantante. Ja nisam imala ovako iskustvo pre, iako je zabavno učiti nove jezike i zabavno je pričati engleski sa njima. Jako se lepo družimo i svi su jako dobri. So we just wanted to tell you, to ask you, how do you feel about representing Spain on Junior Eurovision Song Contest 2021? Of course, so I'm so proud of representing my country because I work a lot to represent my country, Spain. And I love my song and I love your song too. It's a proud of representing a country and I feel so excited to Sunday's arrive. Sur mon lit à bouffer, salant dans du ventre en mon whisky. Quant à moi, peu dormi, vie débris. Mais j'ai dû dormir dans la gouttière où j'ai eu un flash. Ouh-ouh-ouh. En quatre couleurs. Allez hop, un matin, une louloute est venue chez moi. Poupée de cellophane, cheveux chinois. Un sparadrap, une gueule de bois. A bu ma bière dans un grand verre en caoutchouc. Comme un indien dans son igloo. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Ekipu koja je radila na nastupu čine Milica Soldatović-Mikić, reditelj, Milica Cerović, koreograf, Aleksandra Stošić-Krstović, kostimograf, zatim ekipa koja je ovde vredno radi i radi takođe na nastupu, Milan Grbić, direktor fotografije, koji sa svojim korisnim savetima pomaže u video realizaciji nastupa, producent Katarina Zeković i srećna smo što sa nama imamo i dve instruktorke, da kažemo instruktorke pevanja, odnosno nastavnice koje rade sa decom. To su Petra Leona Matiša i Ana Frlin, tako da smo sigurni, znamo da su devojčice u sigurnim rukama. Ne volimo da se pevamo, nikako, to najmanje volimo od svega. Mi ne volim da se pevamo, mi ne volim da... Niko ne voli da se pevamo. Ovako. Kad u slobodno vrijeme, mislim, volim ja da pevam i sve to. Pre svega za Dunju jedno jako veliko iskustvo, jako važno iskustvo. Može da vidi iz prve ruke kako izgleda jedan veliki projekat u smislu nastupa, priprema, šminka, scenske probe i ostalo, ali Dunja to nekako opet dečije posmatra zato što nema stresa kod nje. Jednostavno uživa u svakom momentu i to se na njoj svakako vidi. Ono što stvarno nedostaje je mogućnost da se malo više druže sa ostalom decom, jer nismo samo po Dunji Jovani primetili, nego i po drugim klincima kako zapravo žele da imaju interakciju, da razgovaraju, da druže, da pevaju zajedno, ali nažalost, COVID situacija to sve otežava. Sredu smo imali prvu probu za dečju pesmu Eurovizije. Bilo je jako zanimljivo i scena je jako lepa. I scenografije i kostimi su predivni i jedva čekamo da 19. decembra nastupimo na toj velikoj sceni u Parizu. A sada da predstavimo našeg posebnog gosta, našeg domaćina, Alena. Ja sam Alen.
Dobar dan Srbijo, ja sam Alen, živim u Parizu i ja sam ovde da idem sa ove dve lepe curice na Euroviziju Junior. Imamo sreću što je on poreklom iz Srbije, priča srpski i on je zadužen za našu delegaciju. Bez obzira na sve mere, imamo priliku da se družimo sa svim drugarima iz drugih zemalja. Ja imam najviše posla na svetu i radim sa decom i deca su najlepša inspiracija i uče nas kako se voli i kako se raduje i njihov pogled je najiskreniji, njihova duša je najdublja i mi možemo da mislimo svašta, deca sve razumeju, deca sve osete i decu ne možemo da prevarimo. Odrasli, nažalost, umeju da zaborave na to. Ja imam tu sreću da me deca stvarno podsećaju. I mislim da bi mi život bio mnogo, mnogo siromašniji da mi nije struka ovako baš kojom se bavim. Moje očekivanja su za ove naše dve devojčice ovde stvarno uživaju. Da u svakom trenutku uživaju, da i mi zajedno sa njima uživamo u svemu, jer je sam taj naš dolazak u stvari na veliki uspeh i velika pobeda. Poruka pesme je dosta jaka, pesma je lepa, devojčice sjajno pevaju i ovo je čaroban grad, jedino što nam je žao svima što smo limitirani, ne možemo da se zagrlimo, ne možemo da se radujemo, da pevamo zajedno, ali opet nekako volimo se i podržavamo. Kod mene u komšiluku su kačili flajere da glasaju za nas i papire po ulazima, po vratima od škole. Čitali su učenici naše škole obaveštenja da glasaju za Dunju i Jovanu, za dečje pesme Eurovizije i u prošloj školi su nas svi podržavaju do maksimuma. Uglavnom me familija podržava, ali i prijatelji. Na času muzičkog su pisali tekst naše pesme i podržavaju nas i jedva čekaju da se vratimo i žele nam pobedu i glasaju za nas. Ja imam malu tremicu jer nikad nisam bila na takvom mestu gde ima tako puno publike i gde će me vidjeti cijela Evropa, ali sam jako uzbuđena i jako sam srećna. Jako smo naporno radile i trudile se i jako nam je drago što smo došli do tog našeg cilja. I can't explain this little kind of feeling. It's growing deep inside of me. We're flying up a boat tonight. I'm so love the way, Christmas way. I come from you and now you come to me. We're drawn to life into a symphony. We're all sisters and brothers, dreaming all together away. Someday. 3, 2, 1, let's go! Serbia! La Serbia! Kao majka sam prvi put zaista osetila tremu. Ja sam apsolutno uvek u nju bila sigurna i nisam ni razmišljala o tome da nešto može, ali eto, ovo je ipak bila toliko velika scena, tu je bilo toliko mnogo publike. Toliko je rada i truda prethodilo samom tom nastupu, a sam svakako bila uzbuđena i onda sam na kraju i zaplakala, što je normalno. Tako da, eto, to su bile neki moji unutrašnji osjećaji kada je sama ta scena bila u pitanju. Bilo je sve grandiozno, bile su toliko jaka svetla, toliko su ti vizualni efekti bili zastrašujući na momente, nama koji su gledali. Nismo znali više ni da gledamo, ni kako da se osjećamo. Imali smo vjerojatno veću tremu od Jovane i od Dunje. Neki stvarno neverovatno osjećaj neke velike odgovornosti, nekog pritiska, svih tih senzacija sa strane, uopšte nam nije bilo svejedno. Ja se nadam da će naša pesma da ovde ostavi jako veliki utisak, zato što se radi o jednoj divnoj pesmi koja nosi jako snažnu poruku i deca su je predstavila na pravi način kakav i dolikuje dečjoj pesmi Eurovizije. Dakle,
moje mišljenje da su sve pesme divne, zaista su lepe pesme, kvalitetne, deca su ovde jako raspoložena, lepo se druže koliko im je to omogućeno, ali mislim da će iskustvo koje će Jovana i Dunja poneti odavde biti zaista neprocenjivo. Zato što mislim da to svi mislimo, ekipa oko njih dve, da će se one sigurno baviti muzikom. Tako da na koji način to ćemo videti, vreme će pokazati, još uvek su male, ali ovo iskustvo koje je ovako njihovim malim godinama, da tako kažem, zaista vrlo dragoceno. Veće tuge, sva su mora sveta, u uplašenom oku celo nebo stane, a u zrnu nade, u sredini cveta, suncu šire ruke, oči deteta. U njima je pesma, ko more duboka, o beskrajnom nebu, o suncu što greje, o svetu u kome je sve baš kako treba, kad se dete voli, kad se dete smeje. Očima! Mi smo prezadovoljni. Vidim da su deca jako zadovoljna. Ja sad konkretno s onom razgovaram, ona je presrećna, ona je prepuna iskustva. Njoj jedina loša vest je bilo što se to završilo i što morala da dođe nazad u Srbiju. Ako je samo to loša vest, znači da smo se super proveli. Vrlo smo ponosni kao roditelji na dete i na decu i na ceo tim i ekipu koji je bio tu. Kao roditelj ja mogu samo da kažem da u bilo čemu da čovek predstavlja Srbiju može samo da mu bude čast i da bude ponosan. Tako i u ovoj dečijoj Euroviziji koja neki znaju za to, neki ne znaju kod nas konkretno. Ja sam srećna, eto, prosto i ponosna isto kao što je Milan rekao. Imagine.
gotovo. Kada je u pitanju RTS kao organizator izbora i učešća predstavnika za dečju pesmu Eurovizije, mislim da mi uvijek imamo emotivan odnos prema kandidatima i deci koja su učestvovala, ne samo prema onima koji su bili izabrani i otišli na takmičenje, nego prema i deci, pamtimo i decu i autore koji su učestvovali na konkursu, koji su pokazali interesovanje da se unapredi naša popularna muzika za mlade i za decu.